Evo Alena Aleksova, dugo ga nema na terenu. Danas je bio sa svojim saigračima, međutim neće ga biti ni u sledećoj utakmici. Najprije te pitam kako se osjećaš, imao si veoma tešku povredu. A jedna od najteških povreda u fudbalu, prednji ukršteni ligamenti, ali polako se vraćam. Ali sigurno još 3-4 nedelje nema da može trener Potić da računa na mene. Ti sad malo radio da Potić je žurio zbog obaveza. Kako se čini, kakva atmosfera na treningu, imate Prokuplje, ekipu koja kući uvek ume da bude nezgodna? Prokuplje je četvrti ili peti ekipa na tabeli, ali po igračkom kadru je jedna od prve tri ekipe u ligi, to je sigurno. Mi smo i u prvi polovini imali realno dosta problema, da. Tako da neće da bude lako, to je sigurno, ali nadam se da pobedimo i da napokon uđemo u tu prvu ligu. Kako je atmosfera posle onog nerešenog rezultata protiv Austrije? Atmosfera dobro, sad Vlac je jedan od kandidata za ulazak, tako da što se tiče njih, mi imamo bolji međusobni. Mi smo tamo pobedili od nerešenog, tako da to još uvijek ništa nije izgubljeno. Nadam se sa tri boda se vratimo iz Prokuplja i da nastavimo seriju pobeda. U našem timu to sve u redu? Sve, sve, sad sve u redu i nadam se kompletni dole u Prokuplju i da pobedimo.